vaša porodica i vi ste dugo godina radili dosta toga na poboljšanju odnosa među Srbije i ruskih zemalja, da kažemo. Kako vam se čini ovaj dan kada je otvoreno novo poglavlje u prijateljstvu Srbije i Belorusije? Pa ne znam, za mene ovo nije novo poglavlje, od uvek smo takvi prijatelji, njihov predsednik je dolazio u najtežim trenucima našim, kad je riskirao život, kad je dolazio, kad je bilo bombardovanje. Moja čerka i ja sam bila do par puta u Belorusiji, ona je tamo napravila i film Zemlja na belim krilima i radila je 9. maj njihovu proslavu prošle godine i prenosila televizija, tako da smo mi stalno, tako da za mene nije novo, za mene je to stalno, stalno prijateljstvo sa Rusijom naravno. Još od mog dede koji je išao 1915. u Rusiji kao predsednik crnogorske vlade i general. Tako da smo i porodično, i Ivana je predsednik srpsko-ruskog i beloruskog prijateljstva, to je sada novo. Tako da smo mi, evo, sa zadovoljstvom da ima ovoliko sveta raspoloženog i da, eto, pozdravljamo. Pa ja ne znam tačno, znam da je Ivana prošle godine radila velike spektakle za njihov najveći praznik 9. maj. Čak je na Zlatnom vitezu u Rusiji bio film o njoj. Ona je pre nekoliko godina radila Zemlju na belim krilima o predsedniku Lukašenku i Belorusiji. Tako da je ona tamo poznata. Kažu mnogi da se mi nalazimo na vetrometini između istoka i zapada. Gde naginjemo, istoku ili zapadu? Pa ja istoku, ali se ja nalazim, ja ne znam ovo čudo oko Evrope, ja sam od uvek bila u Evropi. Mislim da sam ja rođena u Evropi, ja sam u Evropi i ne znam zašto toliko, gde hrlimo kad smo u Evropi. Mislim da je naša kultura i sve naše povezano naravno i sa Evropom, a naročito sa Rusijom, prijateljstvom.